ljubav se ne može sakriti. U Beloj kući nastala je opšta pometnja kada su zadrugari ušli u polemiku oko prijateljskih odnosa između Vladimira Tomovića i Jelene Pešić, gde su svi došli do zaključka da se dešava nešto više, a što oni vešto pokušavaju da prikriju. Tako je u emisiji Pretres nedelje sa Milanom Miloševićem došlo do raskrinkavanja gde je Vladimir pokušao da opravda svoje postupke i izjave koje je upućivao na njen račun. Ja ne mogu da branim nju od Šopićke ako ona nastavi da se druži sa Filipom, rekao je Vladimir. Ma ko tebi traži da me braniš, kaže on, kako da te branim. Druga stvar, on počinje da viče na mene, ja mu objašnjavam da neću da prekinem svaki kontakt gde god, kaže da sam ja zaljubljen u njega, rekla je Jelena. Sad već govoriš krupne reči, nisi toga ni svesna, rekao je Vladimir Tomović. Ja samo ne razumem njegovu reakciju, rekla je Jelena. Marko Njušević Janjuš je kao Vladimiru prijatelj morao da se složi sa Jelenom, pa obrazloži zbog čega njegov prijatelj nema prava da se ljuti. Ovde i Jelena i Filip imaju po 25 godina, ne sme niko da im se meša. Ako Jelena hoće da ispadne prijatelj, njoj može da se obije o glavu. Ona treba da kaže, kad počinje neko da je brani, da ne treba niko da je savjetuje, rekao je Janjuš. U jednom momentu je Jelena rekla da je se javila emocija, zato je Tomović sa pravom pitao. Kad sam ja govorio da je Filip Ivanina priča koja je nju unakazila, onda su svi napadali mene, rekao je Lepi Mića. Tomović ne treba da zamjera Filipu ništa i on je imao greške isto koje je ispravljao, ali znam da on mnogo gotivi Jelenu, nema potrebe da ti nju braniš, rekao je Janjuš. Pešićeva je odmah brojnih napada od strane njenih cimera priznala emocije koje su nastale na početku zadruge, ali je ipak odlučila da se od toga distancira. Jesu se javile varnice, ali sam stavila tačku na to i shvatila sam da to nije to. Tada sam rešila da ostanem sa njim drug, pa sam se šokirala kada on meni posle 2 meseca govori to, rekla je Pešićeva. Ti si namjerno prenela Vladimiru uznemirena da se te se Filip nabacivao samo da bi videla njegovu reakciju. Priznaje se zaljubljena u njega, rekla je Miljana. Sve čovjek rekao, realno samo nije lepo da me kanali i da kaže Jeleni tako nešto, ali je realan, rekao je Filip.